uz nas i za drugare večeras. Za drugare, idemo svi za sto, molim vas. Nastavljamo sa pretresom nedelje. Vidjet ću. E, samo malo. Malo pre Dalila rekla da, ne za vreme reklama, nego pre nego što su otišli na reklame, rekla je da postoji oni ljudi koji misle da su oni monstrumi. Ja ću odmah podići jednu koja tako misli. Čaprička, ti si jedna od onih koja misli da su monstrumi i car i Dalila. U kom smislu? Monstrumi, da, to si rekla. Kad? Pa bar dva puta u poslednje nedelju dana. Pa ne sećam se. Možda u svađu. Pa jok, dok su se milovali. Pa ko ti kaže šta misli dok se miluješ? Pa ne znam, vidiš da nisam bila svesna da sam to izgovorila. Samo slobodi mikrofon. E. Verovatno nisam bila svesna da sam izgovorila to. Ne mislim da su monstrumi zaista. Ne misliš? Ne. Pa dobro, to mislim, zato što je ona meni moralisala. O meni. A onda je pala na još gore stvari. Kad smo se vređale, da. Ali ne mislim da su monstrumi zaista. Šta misliš? Pa ne znam šta bih ti rekla više. Suludo je više komentarisati, ali zaista. Kako suludo? Pa ceo svijet komentariše, vi nemate... Pa ja ne znam gde ste vi došli, deca. Veruj mi da se ja ponekad pitam gde sam. Ja bi njih komentarista 24 sata. Babe prozoruče, znači ono, kad kući ideš u 6 ujutro, ona gleda ko Dreger, koliko si popio, ono, skenirate. Ja te skeniram, jel? Tebe? Pa zato što vidim, ja ovdje sedim na 5 metara, čujem šta pričaš. Ja tebi i Dalili nisam pričala jednu reč večeras. Malo prije si Mići rekla, pred kol nema pola sata, nije ona dobro, njoj treba pomoć, nije dobro. Mićo, šta sam ti rekla? Ja sam rekla da situacija nije dobra i da je jako teška. Nisam je spomenula ni njega ni nju. Jesi pričao Dejanu ti? Što je najgore, Mićo te nije ni slušao, tu si sama sa sobom. Mićo, jesi rekao da Dejan nije dobro malo pre. Evo ti, jesam te spomenula, rek ti kaže on. Jesam ih spomenula jednog trenutka. Evo ti. Tako da nemoj da izmišljaš, nema razloga, ali zaista. Sad, ako za nekog kažeš da su monstrumi, ne razumijem kako možeš odjednom tako da promeniš mišljenje. Pa mišljenja se menjaju iz dana u dan. Lica, dva lica. Hoćeš da kažeš da u svađi ne kažeš ljudima šta misliš? A što onda ne može Lux tebi da kaže u svađi ono što... Pa vidiš da može, vidiš da sve može. I da me šutira, i da me izvređa, i da me ispljuje, i da me javno prijeti, sve ovdje može. Dobro. Se slažeš? Dobro, slažem se. Eto. Ali šta misliš o njima dvoma? Pa više ne mislim ništa. Ali zaista. Nina, ne molim, kada ću mi. Pa nemam šta da misli, sinoć sam dala intervju, Ljudi, vi samo mislite da nešto kažete. Pa nemam lepo mišljenje, nemam više ni ružno ni lepo mišljenje. Ne želim više da imam mišljenje za njih. Ona je mene povredila, on je mene povredio. Sinoć sam dala tu izjavu. Ti se daju, na primjer. Ti se ne javljaju, tebi ne pričam. Ne seri više ti, molim te. Tako smiješno za ovu situaciju kad ti neko priča da komentarišeš. Povrijedio nekoga tri dana, a daj nemoj me zebavati, bre. Šta? Ljudi, kako, ko, da, najbolje ste, Filip, Sandra, ded, ja nemam ništa, ja se... A druže, mi sad pričamo posle, dva mjeseca, Sandra, da je tebe Filip povrijedio, osim ovakvim situacijom se zajebavati. Ja to i dalje mislim, meni je žao Dejana što sve ovo proživljava, a opet sam rekla i prošli put da razumem i njih dvoje, ne kradi ovdje ko šta želi, ko šta hoće, ovdje je sve dozvoljeno, ovdje je sve nenormalno. Ovdje je sve retardirano, za mene lično, ne mislim, žao mi je što je se raspao jedan brak, ali opet mislim da ne treba živjeti u zabludi, neću suditi ni jednima ni drugima, vidjet ćemo šta će se desiti, jer ovdje ne mogu ni da shvatim da ga teši jedno veče, jedan dan peva, to sam sinoć isto i ovom Darku rekla, znaš, nejasne su mi situacije. Koga teši, ko kome peva? Pa Dalila jedan dan plače, mislim, svi smo ovdje poludeli. I ja jedan dan plačem, jedan dan se smijem. Dobro, pričamo sad o Dalili. O Dalili sad pričam. Ovdje je komentarisala da joj je teško, pa je on plakao, razbio je ruku. Onda je napljubala Sandru Rešić, Sandra nju. Onda su se ujutru izmirili. Ja sam se, verujem, izbečila, izbezumila, jer i to ne mogu da razumem. Ti si jedan dan zaljubljena u mene, nakon dva dana sam on. Jest, jest.
Jeste. Tako to ide. I ti, jedan dan ti se sviđa, drugi dan ti se sviđa Dalila, treći dan ti se nisam ni sviđala, pa sam ti se sviđala, ne znaš i ti šta hoćeš. Ja sam ošao. I okej. Okay. Ja sam, vidi. Jesam, sve sam uradila, ja tako je. Ja sam prvi dan rekao za Dalilu da smatram da je najljepša i tako neke stvari. Za tebe sam rekao. Ja sam čuo kad je car Mikiju rekao da je ušao u vezu s Čapličkom samo da bi sebe oslobodio misli o Dalili, jer je u tom trenutku on mislio da je to. Ja sam rekao, to je trebao da kaže i meni, to je to. Ej, glasači, oporba, ja sam i subotu rekao pred novinarima, nisam rekao da mi se nisi svidjela, rekao sam svidjela mi se, pacalo mi, bilo mi okej. I ti si se meni svidio, prošlo je, sve je prošlo kako je prošlo, završilo se, ja sam pogrešila, prihvatam grešku što sam ušla tako. Šta ti fali, tebi ništa ne fali da mi se ne bi svidjela, samo što... Taj revolt neki u tebi, ta ljutnja prema meni, kao da smo nismo, ja i ti brak. Filipe, nismo se poklopili i kraj, tačka, nema šta. Znam, da, ali imaš stalno neku ljutnju, averziju, sujetu, nervozu, neko, pusti se, druže, živi život. Virali tebe neko. Brate, radi na svojoj karijeri, pjevuši, pile moje, file moje i zarađuj pare ovdje, na neke druge stvari se ne trebaš da budeš. Na ovo fokusira na to. Nisam fokusirana bez više na vas. Bez veze sekiraš sama sebe. Tako je. Nisam fokusirana više na vas. Svima vam želim svu sreću sveta. Radite šta hoćete. Ne interesuješ me. Druže, ja prošle godine bio ovdje. Neko se smuva, ja ni ne znam da se smuva. Raskinu, ni ne znam. I ja ne razmišljam da ste se vi danas poljubili ili niste. Ali moram da čujem jer se prolazimo ovdje i živimo zajedno. Jedan život ovdje. Što je katastrofa. Šta kažeš? Bo, znate vi bolje nego ja. Tako da sve je to okay, prošlo i to je super. Mateja! Dobro večer, Milane. Držiš ukol kako je počela ova tema od 22. Pa hoću ja malo da pričam o ovom. Ajde čujemo konkretno, samo molim vas ljudi. Dobro večer, Milane, tebi, dobro večer svim gledalcima. Znaš kako, ja sam neko ko se uvijek trudi da razume svaku stranu. Postavim se u svačiju situaciju i gledam kako bi ja možda negdje reagovao. Nisu oni monstrumi, Dalila je neko ko... je pojurio za svojom srećom, jel tako? Tako ona kaže, ja ću da joj verujem. Znači ona ide na tu stranu gdje je srećnija i ruku na srce meni i deluje. Da, znači kad je poredim Dalilu iz treće sezone gdje mi je nekako, gotivio sam ja nju i tad, ali nekako iz nje izbijao neki negativan vibe, neka aura negativna, nemam pojma. Ja sad mi se čini da jeste srećnija, to moram da kažem. I sve vrijeme se porede neke prethodne situacije iz prethodnih sezona gdje su se isto raspadali brakovi. Meni to nije za poređenje jer ovdje su ušli zajedno, nije se dogodila prevara, nijedna koliko ja znam, a u svim prethodnim sezonama su se dešavale prevare. Tako da ovo ne može niko da je osudi ni sa te strane jer koliko ja znam ništa se još uvijek nije desilo. I to mora da će prva ustati i reći. Da. Jedina stvar da ja mislim da je Dalila nefer ispala prema ovom čovjeku je ta što ja mislim da Dalila je morala da bude svjesna da je ušla je ovdje, a imala je sa... Milane, moram sa tobom nekako... Ne, pita me, on ne može opozati tebe kod drugu. Okay. Bila je nekako svjesna, čini mi se, da je taj već odnos sam poljuljan. Znaš, nekako mi se sve ovo brzo dogodilo. Sve nekako prebrzo puklo. 5 godina nekog odnosa koji se gradio ovo ono. I nekako, ja ne znam, mi nemamo ono uvide to kada je to sve krenulo. Istina, ali nekako, baš, i muci se gdje je nakon 5 dana je to puklo. Sad kad krenemo da pričamo o to, ti i Tara ste... se voljeli ovdje i svi su pričali o toj vašoj ljubavi, posebno o toj tvojoj ljubavi i pažnji. I čuo si neki komentar i odjednom si se promijenio. Pa moja strana je... Je tako bilo tada? Ja se ne slažem s tom jer ja mislim da se moja strana, sad da ne prebacujem na tu priču, ali u meni se to mic po mic sam se ja hladio. Otko znaš da ovdje nije mic po mic? A jeste, ali znaš, onda ne ulaziš ovdje, nego režiš ti svoj, znaš, ne ulaziš ovdje u sad nekim poljanim odnosom. Ja sam Mateja tu upravo rekla da sam znala da će ovako sve biti, ne bi ulazila, ja sam to rekla. Da, ali evo sad setit ćemo se situacije... Ja nisam mogla da isplaniram šta će se desiti, kako će to izgledati. Znam, ali setit ćemo se situacije gdje si rekla da, na primjer, smetalo ti to, dođu majstori pa ti pričaš sa majstorima ono. Ti već tad znaš, imaš negdje u glavi da to nije muškarac koji tebi u najmanju ruku možda stoji rame uz rame, a kamoli da je dominantniji od tebi i tako da. Ja sam to njemu rekla svaki put. Tebi već podsvjesno neke stvari smetaju. Mateja, ja sam to njemu svaki put i napolju rekla. Pa da, ali, znaš, nisi zadovoljna bila. Jebi ga, da čovjek zna gdje bi poginuo, ne bi otišao
na to mjesto. Okej, naravno. Ja kažem, to su možda neke stvari, sad je tako, kutukla na buklo, dešava se ovdje. Možda je trebalo sad, sad pričamo šta bi bilo kad bi bilo, ali trebalo je te neke stvari rešavati napolju, rešiti napolju, promisliti, ne znam. Evo sad, sad ne valja što nisam rešila napolju. Dejana niko ne sme da osuđuje, niko živ ne sme da osuđuje čovjeka koji pati, koji razara mu se život. On je ceo svoj život posvetio njoj. Znači, sad da ne pričamo tu koje su okolnosti, šta, kako, iz njega, znači, ne može niko prstom da upiru. Ako se odeš, na primjer, ako to što si je rekla za te majstore i to se dešavalo, da. Eto, ako ona nije primetila u tim trenucima da to, na primjer, nije osoba za nju, kako, na primjer, Dejan u trenucima nije primetio da ona nije za njega para... Ej, ali Dejan se, po mom mišljenju... Ovdje je samo usasedio taj brak. Oboje, ali oboje su isto radili. Milane, oboje su isto... Da. Ko, ona? Ne, ona. Pa viš da nije. E, ali Milane, on se sve vrijeme nekako trudi da on tu, kad ona drekne za stolom i on je tu, da nekako tu neku njenu dominaciju, da on bude isto tu, da... On je u stvari bio siguran da ona osjeća ono što i on osjeća. Da. Jer mogu imate je samo jedan prekrenu mi nas. A šta ako je ona mislila, to je to, to je ovo najviše što mogu da budem srećna i to je super. I onda je došla ovdje i vidjela da može još više da bude srećna od toga. Tako je. Šta ćemo onda? Šta ćemo onda ako ona nijedne sekunde do ti, ja se isto slažem sa svim što si rekao, da je šok, da je odjedan put, da je preko noći, da smo svi ostali ovako. Šta se desilo? Ali šta ako, šta ako do trenutka dok se nije desio ili Filip ili reality, ajde da generalizujemo stvari. Tako je, Stefan. Kako tog momenta, kada ona shvatila da postoji veća sreća na ovoj strani, je zapravo shvatila da nije dovoljno srećna ovdje. Šta si u muškom društvu, dva braka, dva, tri sata, negdje na večeri, u izlogu. Uvijek možda se posmatra sa više strana. Nažalost, njega u ovom stanju. Ja ne ulazim sad u to kakav je njihov odnos bio napolju. Gde su oni išli, da li su igrali Sony, da su... Ali nekako kao nisu provodili, ona nije imala prilike da čini se da je sve neko drugo. Učaurili ste zajedno, nema tu, nema tu. Miljana, dobro moći tebi. Učuvam Miljano, kaže Miljana, evo da hoće sad da me komentariše, sad ću. Dobroveče, Miljane, dobroveče, gledocima, sve sam ispratila na kreditu.